Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Nova podcast epizoda i nama drag gost, doktor profesor Dimitrije Golemović. Dobro ti nama došao. Dobro vas našao. Kako si ti u ovim penzionerskim danima tvojim? Pa, ima ljudi koji se žale da je penzija neka katastrofa, jer kaže, postoji jedna anegdota koja kaže da li bi u penziji ili u rat. A čovjek kaže, ja bih, kaže, u rat. A što kaže u rat? Kaže, iz rata se neko i vrati. A iz penzije niko. Ali ja to ne vidim tako. Naprosto, čovjek je svestan koliko ima godina, svestan je šta je se prošao, svestan je otprilike i onoga šta ga čeka još u životu i šta je njegovo. Njegovo je eto, da taj život ispuni na najbolji mogući način, što se ja svakodnevno trudim. Koliko mi je poznato, tvoji penzionerski dani su ispunjeni aktivnošću. Znači, i taj tvoj dan radni je kratak tebi za sve tvoje ideje koje imaš. Pa ja sam spojio ono što kažu radno i paradno. Ja sam samohrani tata, imam čerku koju vodim račune. Ja bih kažem, moja čerka nije kriva što nema mamo. Tako da i ona mora da jede kašikom kao i svako drugo dete. Tako da moja čerka ima svaki dan jelo spremno, koje sam ja njoj spremio. Ona obožava moju kujnu, u kojoj u stvari ja uživam. Uživam dok kuvam. A sa druge strane, ja to spajam sa svim ostalim nekim aktivnostima koje eto, vučem iz tog svog nekog aktivnog života, jer ja sam stalno išao tom nekom linijom spajanja nekolikih različitih stvari. Jedna od tih stvari je bila etnomuzikologija, druga stvar je bila kompozicija i uz to razne druge stvari. Ja sam zašao u vode, beletristike i to, time sam se bavio. Eto, kaže, meni ništa od toga nije strano, jer ja sam uvijek rekao, kad čovjek pusti da dete umre u njemu, i on je umro. Tako ja nisam dao da to radoznalo dete umre u meni. Stalno mene nešto novo kopka, stalno me nešto novo interesuje i na taj način čovjek čini život svoj jako, jako zanimljivim. U folklornom svetu si ti nama poznat kao Diško ili Diške. Ko je kum? Diško je ono što je češće, naravno može i Diške. Kažu i zove mi lonac, samo ne mene razbiješ. Ja sam to od svoga dede nasledio i to je relativno retko. Obično su Dimitri, kad je neko Dimitrije, onda je on Mita. A moj deda je bio Dimitrije Diško. I ja sam u njega, to je tatin tata, ja sam u njega nasledio i ime, naravno i prezime, tako da sam ja Diško. E sada, mene Dragana zove Diške, i tako još neki drugi prijatelji, ja uvijek kažem, meni to ništa naravno ne smeta. Ne da mi ne smeta, meni je drago da me ljudi tako nazivaju različitim imenima. Inače, ja sam imao razne nadimke kroz čitav svoj život. Mene su zvali filozof Noevo Jaje. Ja sam imao glavu ovako izvučenu malo, to je ta neka, te zove engleska glava. Pa su me zvali herbarium u vreme kada sam skupljao biljke. Ja sam uvijek bio nekako čudan deci koji su se odigrali. Mene nikad fudbal nije privlačio, nisam imao smisla za to. Oni igraju to, ja idem skupim biljke. I onda mene zovu Noevo Jaje, pa me zovu herbarium. Pa kad sam počeo siram oboa, onda su me zvali oboa. Tako, milion raznih nadimaka sam ja imao u životu. Meni to naravno nikad nije smetalo. Jer sam znao da je to sve dobronamerno. Da su sve moji drugari s kojima ja imam divan odnos. Pa kako god me zovu, meni to, ja kažem, to meni čak bilo i drago i simpatično na neki način. Dimitrije, bio si profesor na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, predavao si predmet etnomuzikologija. Otkud ti u etnomuzikologiji? Pa, pitanje je suvislo i zanimljivo, zato što je moj put ka toj etnomuzikologiji bio sasvim slučajan. Ja sam svojevremeno upisao kompoziciju, ali istovremeno s kompozicijom sam upisao kao studije. Upisao i etnomuzikologiju, jer meni stalno za tata pričao, jer deda bio kompozitor, a komponovao je inspirisan folklorom.
on je uvek govorio, tate uvek govorio, pa kaže, te su kompozicije uvek najkvalitetnije, te koje se baziraju na tradicionalnoj muzici, kao nesumnjivoj vrednosti jednog naroda, pa to bi ti mogao. A shvatiš u stvari da narodna muzika nije ono što je po zbirkama zapisano u notama i tako dalje, nego da je to teren. Ja sam tad upisao etnomuzikologiju. I vrlo brzo, možda čak na samom početku studija, ja sam u stvari shvatio koliko je etnomuzikologija zanimljiva nauka. Ona je u sebi sadržavala sve ono što je mene nevjerovatno interesovalo. A prvenstveno, to je bio narod. I to su bile one najvažnije tekovine naroda, njegova narodna muzika, koja je naravno bila proizvod društvenih odnosa. I otuda sam ja jako gradskog porekla, ja nisam imao ni babu ni dedu na selu. To generacijama, generacijama u gradu. Ja sam se okrenuo selu i krenuo s profesorom Devićem da obilazim. Prvo smo obišli Dragačevo, pa smo kasnije išli na Crnorečije, to je tamo okolina Boljevca, Rtanje i tamo. I krenuli dalje, krenuli dalje. Da bi jedno dana moj saldo mojih sela koje sam obišao bio preko 500. I to uglavnom što je vrlo zanimljivo, ja nisam bio nikada dovoljno bogat da kupim sebi auto. Tako da sam ja vazda išao na autobus, pa mi stovari na nekom brdu, pa onda idem peške i tako dalje. Pa ja sam za magnetofon koji sam koristio dao 600-mesečnu platu. Jer moj magnetofon kad sam ga kupio je bio bolji nego jedan od magnetofona koji su bili na fakultetu. Tako da sam ja sad ulagao praktično u sebe. I nisam se nikada pokajao. Tako da, iza mene stvarno stoji jedan veliki i značajan rad. Meni je strašno u životu pomogao moj teča. Moj teča se zvao Radenko Lazarević. I on je nedavno umro, nažalost, ali bio već vremešan, preko 90 godina. On je bio geomorfolog. I on je mene upoznao sa kremom naših antropologa, odnosno etnologa, da bi ja iz tog poznanstva sa njima u stvari ušao u čitav niz projekata u kojima su oni bili sudionici. Tako da sam sa njima obišao Užički kraj, Arijsku Moravicu, Ivanički Stari Vlah, pa onda ona Vlaška sela od Kladova do Negotina, pre nego što je hidroelektrana Đedab 2 potopila sva ta naselja i tako dalje. A s druge strane imao sam priliku da se družim sa fantastičnim ljudima, kakav je bio Slobodan Zečević, Maslovarić, Desanka Đorđević, Desanka Nikolić. Su bili stvarno krem etnologa koji je terenac. To je mi bilo jako važno. Jer ja sam nedavno dobio sticam okolnosti jednu nagradu koja se zove Nagrada Tihomir Đorđević. I kada su me pitali zašto, šta ja mislim o tome, kakav je moj odnos prema tome, ja sam rekao da je moje zadovoljstvo tim veće što znam da je ta nagrada na neki način da je zeleno svetlo onoj nauci koja je na neki način kod nas gurnuta u zapečak. Jer mi smo ovde poznati kao, zanimljivo je, nikad to ranije nije bilo, ali u proteklo vreme jeste da nam iz inostranstva šta god dođe bliže, verodostojnije, da studenti završe etnologiju, znaju sve moguće teorije i škole etnološke svetske, a ne znaju šta je to ralo, volovi, ne znaju ništa od onoga što je vezano za selo. Tako da sam ja bio u kontaktu sa tim ljudima koji su se baš time bavili. Pravim terenom i tako dalje. I sa Oliverom Vasić, našom cokom koja je radila narodne igre, ja sam obišao stotina sela. I to je u stvari moje veliko zadovoljstvo i moja velika korist od svega toga, jer sam, družujući se, na primjer, s Oliverom, slušao nju kako ispituje ono što je u vezi sa materijalnom i sa duhovnom kulturom i samim tim ja sam skupljao mnogo od toga i prisvojio da bih i ja sljedeći put mogao da pitam nešto. Jer ljudi, što je zanimljivo kod etnologije, ljudi etnologiju često poistovećuju sa takozvom etnografijom i onda oni koji se bave svetskim trendovima, oni su etnolozi, odnosno antropolozi, oni su fini, oni su zaduženi da tumače tu neku nauku, a ovi etnografi, ovo suknja, podsuknja, vezovi i tako dalje, to su oni
nižeg reda naučnici. Međutim, čovjek treba da zna i da shvati da je dobro postavljeno pitanje pola odgovora. Što znači, ako hoćeš da izvučeš nešto sa terena od nekoga, ti moraš već unapred da znaš šta bi mogao da bude taj odgovor. Moraš da imaš već jedan solidan fundus tog nekog znanja vezanog baš za ta pitanja koja tebe interesuju. Tako da sam, ja kažem, kao gradsko dete, prosto zabasao u to selo i nisam se nikada pokajao. Moj otac imao jednu, kažem, rečenicu koja mi je bila uvijek simpatična, a on je mene zamišljao kao dirigenta u smokingu, ja dirigujem fraku, dirigujem kao kompozitora i tako dalje. On meni je govorio, ja gajim sina za gospodina, on ode u seljake. Tako da je on onako malo, međutim, ja pre 4 godine mi je izašla knjiga, 19. godine, knjiga koju sam posvetio tati, kao najvažnijoj osobi u mom životu, sa jednim pitanjem u pogovoru, da li bi moj otac, da je danas živ, bio razočaran mojim izborom i onim što sam ja uradio u životu. Jer čovjek mora da ima neki reper u životu, a to je ono prema čemu se on okreće, koga želi da zadovolji. I smatram da bi on bio vrlo zadovoljan. Bez obzira na te njegove rečenice, takve koje su možda nekad delovale i kao neko prebacivanje, što nisi u fraku, što nisi sa orkestrom i tako dalje, mislim da bi bio jako zadovoljan. Jer ja sam tu tražio i našao, čini mi se, i neki balans, budući da sam ja onako malo šizofreno možda, povremeno bežao da tu muzikologiji, i onda se od nje odmarao komponujući. Tako sam napisao puno kompozicija raznih. Ja imam liturgiju, imam par oratorijuma, kantata, ja sam napisao operu i tako dalje. I čak, to je moje veliko zadovoljstvo, neke 78. godine ja sam imao autorski koncert na Kolarcu, gde je u onom prvom redu poslovne pauze, sedao moj tata i sluša i mama i tata i sestra slušali moje kompozicije, koje celovečernji moj koncert je bio. Tako da smatram da moj otac na kraju krajeva otišao zadovoljan tamo, jer je uspeo u onome što je u stvari on i želeo, a da sin nastavi onim stopama kuda je deda nekada išao. Znači, deda je završio konzervatorijum u Zondershausenu pre Prvog svjetskog rata, a kasnije je bio profesor muzike i kompozitor u nizu gradova u Srbiji i tako. Tako da je to jedno porodično nasleđe što ja smatram jako dobrim. Jako dobra stvar. Pa kao i naša tradicija što se prenosi sa kolena na koleno. Apsolutno. Znate kako, neki ljudi žele da ospore onoga što je kontinuitet i onoga što je porodično nasljeđe. Međutim, ja smatram da je to krajnje, da je to loše, da to uopšte nema svog osnova. Jer znači puno. Kad se neko rodi, pod prvog dana sluša priča advokatima o sudu, ovome, onome, pa on bude jednog dana advokat. Pa kao, pa nema veze, šta to sad znači, a to što je nikakve veze, ni moj otac, ni deda, niko nije imao veze, to ne znači da će on biti bolji advokat od njega. Pa ne znači. Ali puno toga, u stvari, znači u tom nekom, kako da kažem, u nekom odnosu, na kraju krajeva, da mu ne bude ništa čudno. Imao sam ja prijatelje fenomenalne. Ona, čerka, odnosno unuka, mašinovođa iz Petrovca na Mlavi. A on iz, on od onih malih Bosanaca, ono vlak bez voznog reda. I onda kaže, kako smo nas dvoje u braku? Kaže, ja sam se kao mala vozila u lokomotivi, a on prvi put kad je vidio lokomotivu, pobegao. I sad njih dvoje u braku. I njih dvoje sad što žive zajedno, a to su takve kulturološke razlike među njima neopisive, nekad i nepremostive. Međutim, što da se radi, ljubav je ljubav, je tako, prema tome njoj ne možemo da komandujem. Ali ja mislim da si ti prava osoba koja će to nama na pravi način da objasni. Kad u našem narodu kažemo folklor, obično svi mislimo na to igračko nasljeđe, šta igraš, gde igraš, u kom folklornom ansamblu. Međutim, folklor nije samo igra. Pa ne, folklor znači narodno stvaralaštvo. Folk, narod, lore, znanje, to je ta jedna složenica od dve engleske reči, koja znači narodno stvaralaštvo. Sve ono što pripada domenu narodnog stvaralaštva
i igra i pesma i običaj i nošnja i onaj čup koji neko napravi, sve to folklor. Međutim, mi sami znamo da korištenje neke reči koje se menja na neki način dovodi do toga da se ona više ne shvata u onom nekom prvobitnom smislu. Kad bi nekom rekli, malo on je pravi diletant, ta bi se i tekako naljutio. Jer pod diletant mi podrazumevamo da neko nešto radi, a da to ne zna da radi. Međutim, osnova reči diletant je ljubitelj, zaljubljenik u neku umetnost i tako dalje. Amater, koji nešto radi, ne amater kao onaj amater, ne. To je amater koji nešto radi, a da od toga niti ima, niti očekuje neku materijalnu korist. I sad kad bi vi se vratili na onaj prvobitni nivo, pa nekog nazoveš diletantom, hoće da mu daš kompliment, u stvari ga uvrediš, jer je ta reč promenila svoje značenje. Tako da kažem, folklor je, igram u folk, kad kaže seljaci, u folkloru. Igram u folkloru. Kaže, ave, to je sasvim drugačije od onoga prvobitnog. Kako reče Izali Zemcovski, ruski etnomuzikolog, on ima jednog studenta koga je poslao na teren da obiđe nešto i da napiše diplomski neki rad. I sada je ovaj obilazio sela i vrati se, ovaj kaže, ja znam da je to bogat jedan kraj, prosto poslao sam ga na sigurno. I vrati se, on kaže, profesore, tamo nema ništa. Kako nema ništa? On kaže, ja dođem tamo, nađem ženu, kažem, babuška, u vas jest fajclora. Imate li vi folklor? A babuška kaže, njet, njet, njet. Bolje kaže da nema nego da ima, to onda se okreće, klupče se razmotava. Pa opet dođe, pa babuška u jest folklora, u neko drugo selo kaže, a njet, njet, nema, ni kod nas nema folklora. Tako da, kažem, dođete u situaciju da je pogrešno protumačena jedna reč, u stvari vas vodi u neku stramputicu, u nešto, da dobijete odgovor koji vas ne zadovoljava. A kako je kod nas kad se tiče folklora? Kaže, igram u folkloru, igram u... I ja to ne mislim nikoga, to čak vidim i etnomuzikolozi. Slično, znate čemu? Slično terminu klasična muzika. Muzika kroz svoj razvoj ima razne faze. Pa imate renesansu, pa imate barok, pa predklasiku, pa klasiku, pa romantizam i tako dalje, i tako dalje. I kad kažete klasična muzika, to bi trebalo da podrazumeva muziku klasike, znači muziku Mozarta, Haydna, Beethovena i još tu nekih kompozitora, ne baš mnogo, to su glavni ovi i to je gotovo. Međutim, taj termin klasična muzika je postao sinonim za umetničku muziku. I zato često ja kad govorim, ja ne kažem klasična, ja kažem umetnička muzika, jer za mene umetnička muzika jeste to sve zajedno. Jer meni, međutim, ne vredi. Oni čak ima, postoji časopis koji zove muzika klasika. A da podrazumeva razne oblike umetničke muzike. I one tradicionalne umetničke, rane i savremene umetničke muzike, sve pod tim klasika. Prema tome, to je, znači, korištenje neke reči, ona menja svoj smisao, ista reč menja smisao i to tako onda treba shvatiti i gotovo možda legalizovati i tako. Diško, kako je bilo na terenima? To je širok pojam. Ja kažem opet, ja sam provodio 2 do 3 meseca godišnje na terenu. Naravno, neko u kontinuitetu, nego ovako, kada čovjek posle silnih godina tog terenskog istraživanja vidi, to mu prilike dođe na to. Tako da kažem, terenski rad je naporan rad. Terenski rad je naporan rad, treba otići, treba izvući tu podatak iz čoveka koji je po prirodi zakopčan. Tako da, mi smo imali, zanimljivo, nekada kongres folklorista Jugoslavije, gde smo se skupljali razni, iz raznih republika jugoslovenskih, i onda sada mi pričamo o kontaktu s kazivačem. I onda jedan etnomuzikolog kaže ovako. Ja, kaže, sakrijem mikrofon u rukavi ili negde i pričam s njim da on uopšte ne zna. A drugi kaže, a ne, ja iznesem mikrofon i kažem,
ovaj mikrofon, on radi ovako, on radi onako, sada ću ja vas da snimam i tako dalje. A ja kažem, ja ne radim ni jedno ni drugo, kao što ti radiš. Ja kažem, ja s njim pričam. Kako ovce, kako stoka, kako vremenske prilike. Vadim onaj magnetofon, on gleda ono, ja to sve instaliram, ja kako deca, kako unučat, kako ovo, kako ono, kako letina bila ove godine, ja sve to namestim i tako dalje i počnem snimanje, snimam i završim snimanje da on zaboravi da sam ja uopšte snimao. Da on uopšte nema. Zašto bih ja njemu objašnjavao ovaj mikrofon, on radi na onoj slaboj struji. A magnetofon radi na bateriji, a može da radi na struji. Šta to njega interesuje? Šta on od toga ima kao neku korist? Nema ništa. Što znači ovako? Šta to znači ovo? Čovjek mora da ima jako dobro razređen tu pripremu za intervju sa seljacima. Jako dobro. I onda ja uvek imam, oni to sad kasnije zovu kao dubinski intervju, mislim, ono, smišljaju novu terminologiju, da bi njihov intervju bio dubinski od onog mog. A ja uvek kažem, stani na crtu, ispitaj ovoga, ja ću ispitam ovoga, pa ćemo na kraju da vidimo kakvi su vam rezultati. Ja znam šta mogu prilike da očekujem od njega, jer ja ne mogu da odem grlom u jagode. I imam jedan papir sa nekim onako nabacanim tezama. I uvek kažu, ne glava u papiru, nego papir u glavi. I onda sa njim pričam. I kada on nešto kaže, on počne da priča, vodimo neformalan razgovor i sve snijemo. I kada on dođe do nečega, ja odjednom odlutam. U ranim intervjuima ja sam pravio kardinalnu grešku. Da sam ga puštao, zaboravljajući prvobitno pitanje. Pa se meni desi da ja preslušavam neke stare trake i taman očekujem šta mi je on sad rekao na to, kad ja vidim ono odluto, a ja ga nisam vratio. A ja nisam dobio odgovor na pitanje koje sam mu postavio. Tako šta ja radim? Ja lepo pustim njega, on se malo ispriča, a ja i u tom njegovom pričanju on dotakne neke probleme koje ja uopšte nisam imao u vidu. Nekad nisam znao da postoje. Ja to sebi na paču papira, na drugom paču papira, ispišem ja to kao teze, pa kad on završi sa ovom pričom, uzmem vazduh, kažem, dobro, sve je ovo zanimljivo, ali ti meni nisi odgovorio na ono moje pitanje. Pa i njega vratim na ono pitanje koje sam ja njemu postavio da bih dobio pravovaljan odgovor, koji dobijem ili ga ne dobijem. Možda on opet odluta, a ja opet pribeležim sebi do čega je on došao, pa ga opet vratim. Pa kad on završi sa onim što sam ja hteo, ja kažem, aha, ali ti si malo prepomenuo i to, i to, i to. Šta je sa tim? I on sad počne da priča o onome što ja nisam uopšte mu pripremljeno u prvobitnom tom nekom intervju. Pa počne, pa opet odluta. Ja ga opet pustim. Pa na trećem papiru napišem to šta je gde odlutao. Pa kad pustim, kad on ispriča i to, ja ga vratim. Kažem, dobro, to, o tome ćemo posle. Nego nisi mi odgovorio na to i to. Pa sad onda i ovo. Tako sam znao, po 3-4 papira počnem teren sa jednim papirom, po 3-4 ispunim sitno sa tim i to je onda, to ne da je dubinski. Od toga nema bolji intervju jer sam dobio ono što uopšte nisam očekivao da ću od njega dobiti. A u stvari šta sam dobio, šta je najvažnije od svega? Spontanost. Jer kad ti njega stalno prekidaš, kad ti njega stalno ne to, nego ovo, ne to, nego ovo, to zna da bude popuno kontraproduktivno. Da on bude ono, šta je ovo, šta sad on mene ispituje ovde, šta on to hoće od mene. Ne, ti pustiš da to bude fleksibilno. Da, ha, dobro, lepo. A tako, šta neko uđe, što kaže, oni pevaju, on kaže, tamo sad oni krenu, ono, ruso rana, bijeli te slana. A jedan kroz prozor kaže, a vi pjevate, ja mislim, neko kuka. U Užičkom kraju, tamo kod Miće, sa Zlatibora i ovi kukaju, pričaju kao, ja mislim da neko kuka, jer to uopšte nije ni daleko od istine. Jer one pevaju, sela baba do babe, a kako kukaju? Joj, mene, joj, pa to nema nikakve razlike. Ima u rečima, ali u onom tonskim odnosima i u tome nema razlike. To je prosto jedno te isto. Tako da kažem, mora, meni seljaci kažu često, ba šta ti me danas pitaš kad ti to sve znaš?
A ja kažem, da vam kažem nešto. Ne bih ja ništa toga znao da nisam čuo od takvih kao što ste vi. I to je to. Tako da kažemo, teren, ljudi govore o terenu kao nečemu, ono, znate, ono, teren mora da bude kao ono nekada, znate, ono, nađeš ognjište, nađeš ovamo, namo, dete, čuvaju u pepelu, ovamo, namo. Teren vam je danas pijaca, zeleni venac. Teren vam je, sve vam je teren. Teren je, i pustiš televiziju, pa čuješ Pink, pa na Pinku ovo ili ono. Jer forma se menja, a suština se ne menja. To je ona. Samo čovjek treba da spozna suštinu, da bi znao da je to na neki način sve, ako ne isto, ono veoma, veoma slično. I od starih oblika pevanja, ja sam imao studentkinju koja radi, na primjer, svatovsko, svadbu i muziku na svadbi. I kada uporedi neku užišku svadbu danas i užišku svadbu nekada, ona u stvari vidi da se samo repertoar promenio stare pesme novim pesmama. Ali da je ono što je praktično primenjena svabarska muzika ostalo. Kad se ide po mladu, pa po putu, pa kad se izvede mlada, pa ovamo, namo, sve je ostalo. A na neki način mi treba da shvatimo jednu vrlo važnu stvar, a ta je da ne treba da se držimo ko pijan plota pesama koje smo skupili na terenu. Jer i te pesme su samo varijante nekih pesama na koje smo mi naišli. Ako, verovatno su imale daleko, daleko izvornije i lepše oblike koji su postojali pre toga i nestali. Mi u stvari tim pesmama treba tragamo za nečim drugim, a to su njihove one suštinske osobine koje njih čine tim što su, a ne ono što ih čini nekom formom. Ali za tako nešto je potrebno veliko iskustvo. Tako je, to je prosto tako. Koliko je bogato naše nasleđe? Koliko je uspelo da se zabeleži na terenu tog starog? Možemo slobodno da kažemo, puno toga je ostalo zabeleženo. Ja vam kažem, jedan dobar deo toga, ja sam za to krivac. Znate, kad sa ocokom Oliverom Vasić, kad obiđeš tolika silna sela i snimiš toliko građe, to je snimljeno, to je sačuvano. Jer ono, Olivera je išla po podrinskim selima, ono Jada, Rađevina, Azbukovica, nekih možda 15-ak, 20 godina, pošto smo ona i ja to obišli, jer smo mi to radili za doktorat. Radili smo Vukov Jada, Rađevinu i Azbukovicu. Gde je pronalazila po nekog pevača? Ništa od toga više ostalo nije. Tako da kažem, ono što smo mi sačuvali, to su neki način posljednje karike u lancu tog nekog pevanja. Ja sam pre neki dan razgovarao sa poznanicima iz Aleksinca, pa sam rekao, oni bi da rado objave nešto što je Niš i tako dalje. Ja kažem, ja bi rado, neku građu iz 90. godina, ali kažem, fali mi Aleksinac. I onda sad dolazi situaciju da bi trebalo otići u taj aleksinački kraj i ja sam svestan, to vam je kako ide s vremenom sve manje nailaziš na izvorno i sve više moraš da pribegavaš rekonstrukciji. Jer rekonstrukcija je to kao kad pronađeš neku koščicu i sad ti od toga praviš dinosaurusa, a našao si neku koščicu iz repa, na primjer. Tako da kažem, to je prosto naša sudbina. Na svu sreću, mi smo pronašli još uvijek. Ja naravno, ja uvijek pričam kada neko pita teren, pa super, pa teren, pa ti si išao po terenu, pa si nalazio muziku u kontekstu, jer muzika u kontekstu je u stvari jedna prava muzika. Ja kažem, ajde se ne lažemo. Ja koji sam obilazio to 80-ih, od 70-ih, 80-ih, 90-ih godina prošlog veka, ja sam slovom i brojem 3 puta naišao na muziku u kontekstu. Sve ono ostalo je bilo pevanje za mikrofon. Znači, žetvarsko pevanje, pevali su na žetvi, kada smo mi napravili žetvu da bi oni kao žnjeli, to je neka, ba sam bio nekada bio u Užicu, pa jedna od posljednjih ribaševki koja je ostala živa, Mica iz one grupe ribaševke, kaže, ba gde nam dadoše onu njivu, kaže, da a to samo za snimanje. Pa kaže, neka zob, pa kaže, pa oni zamakne tamo, nama puna usta prašine od onoga, nešto jadno. Onda nam jedan kaže, pa što ne dođoste kod mene, ja sam imao celo polje jedno,
gde je mogao da bude mnogo bolji taj snimak i tako dalje. Znači, to je ta, evo, to je to, mi smo tu inscenirali neku žetvu. Onda sam sa Oliverom bio u selu, a vidite kako se sećam, tih usamljenih primera, zato što su bili malobrojni. I to je bila, to su bile zadušnice u selu Ribaševina kod Užica, gde smo Olivera i ja snimali, ja fotografskim aparatom, onda jednim malim kasetofonom, kukanje za jednim starcem na groblju. To su bile one februarske zadušnice. I tako dalje. Znači, to je drugi primer. Gde sam treći? Da, žetva, ta jeste žetva. U Jadru, kad sam prolazio tamo, i onda pronađem i nađem fantastičan podatak iz literature, gde čovek u nekoj 900, početak 20. veka, prolazi i kaže, vidi sve dve, pa se dve po dve, žanju i pevaju. Aha, ti kažeš, aha, znači bilo ih je po dve. Pevaju. Tako pevaju da uvek završavaju u poluglasu. To je u stvari poluton, to je u stvari ta sekunda muzička. Aha. I onda na kraju poentira, kaže, tako da to zvuči kao razdešene, odnosno raštimovane dvojnice. Tako ne zvuče raštimovane dvojnice. Dvojnice uvek tako zvuče, ali raštimovane su za uvo nekog zapadnjaka. Kad on čuje tu sekundu, on kaže, ovo je raštimovano. Ne, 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 to je njihov štim. Sekunda ta je njihov interval u kome one sviraju. Pazite kakav opis. I to kako je on opisao, tako sam ja doživeo dve žene u Jadru koje žanju. Tako su slučajno zapevali. A kad sam bio sa Ribaševkama na jednoj svadbi, na svadbi muzika boli glava od onog zvučenja i tako. I one jedva dočekaju neku pauzu i u toj pauzi krenu da pevaju svatovsku pesmu. Oni su svi pogledali kao da su progovorili kineski. Tako je, koliko je to već izobičajeno, to njihovo izvorno pevanje. Po jedan puta kad su krenule, one blizu žive centra, pa kaže, ajde se ne preslačimo da krenemo od kuće u narodnim nošnjama. I na pola puta sretnu neki momci i kažu, tetka, na koji ste maske bal krenule? Pitaju ih za narodnu nošnju njihovog kraja. Koliko je to već čudno. Pa deca ne znaju da i majke znaju izvorne pesme da pevaju. Nemaju pojma. Jer ove žene nisu pevala nikad oko svoje kuće. Znate, ono, gde ti se znali? Mama, pa zar i ti to? Pa i ti to znaš, mama. Ona nikad to nije opela. Tako da kažem, mi smo se popuno onako od sela odvojili. Ja to mogu da kažem. Ja mislim da ima najviše i prava kao neko ko je rođen u gradu. Da najobjektivnije to posmatra. Mislim da ljudi koji su sa sela da imaju težak kompleks sela. I ako su i na nekim funkcijama i tako dalje, sve što je u vezi sa tradicijom, sa tradicionalnom kulturom i tako dalje, to ne prolazi kod njih. Oni to, jer oni prosto smatraju, ako podrže tako nešto, da će to da bude njihovo razotkrivanje kao ljudi koji su sa sela. Pa šta? Pa Radomir Lukić, koji je doktorirao u Francuskoj na Sorboni, otišao i doktorirao pravo u narodnoj nošnji, sa šitkanijom panci. I nije se stideo toga. To je to. Pre rata ste imali igranku, evropska Srbija, popuno okrenuta, pomešana sa Evropom, brakovima i tako dalje. Prvo kolo je kraljevo, prva igra je kraljevo kolo. Pa se onda igra polonez, mazurka, ne znam ja šta, pa kolo kraljice Marije. Niko nije odustajao od svojih korena i svoga porekla. Tako da kažem, šta se radi, to ne može da se ispravi prosto. To je borba sa trenjačama. Dimitrije, iza tebe stoji lep broj knjiga napisanih. Jeste, kažem, ja imam dosta godina. Sljedeće godine bi trebalo napuniti 70 godina. A bio sam prilično vredan, tako da imao sam problema u stvari, ne samo ja, ali moja generacija. A to je, ti si morao da ideš na teren i da istovremeno se baviš naukom kroz naučne radove.
Jer, kažem, u nekim drugim naukama, oni koji se bavaju naukom, oni su imali neku sreću da su mogli tu nauku da fundiraju na podacima koje neko pre, dok, neko je došao pre njih do tih podataka. Ja ne, oko mene se bilo sveže. Ja nađem nešto, odmah o tome pišem. Čovjek mora prosto da se bavi jednom i drugom stvari. Tako da sam ja objavio neki 120 nešto radova i, Boga mi, ja mislim, oko 17 knjiga. Koje su, neke su prosto zbirke, a neke su knjige koje se bave pojedinačnim problemima, folklornim. Jedna knjiga je knjiga o refrenu. Tu knjigu sam štampao na engleskom jeziku i u Americi, u onoj čuvenoj edici Scarecrow Edition. Tako da je onda i razne druge radove sam štampao. Onda sam objavljivo radove, onda sam objavljivo CD. Dva CD-a sam objavio u Ženevi. Etnografski muzej u Ženevi mi je objavio Cigane u Srbiji, objavio je srpsku muziku od Kninske krajine do Kosmeta. 99. godine, kad su ovde padale bombe, meni je izašao taj CD. Dva CD-a su otkupljena od strane UNESCO za izdanje. Tako da kažem, muka jedna. I imao sam jedan drugi problem, a to je problem, ja nisam nikada dobio nijednu stipendiju. Ja sam konkurisao na raznim mestima i nikada, pomili Boga mi, nisam imao veze kod nas i ako imaš vezu, možeš da odeš negde. Neki su i menjali po dve, tri države. Sad ide u Italiju, poposle ide u Nemačku, poposle ide ovamo namo. Ja sam konkurisao za Nemačku i oni su me odmah pitali, a zašto ne i neku drugu državu? Ja sam rekao, zato što je Nemačka majka moje nauke. I ja, mene interesuje to neka AAD stipendija. Mi smo davali te ove predloge. Ja sam rekao, samo Nemačka i ništa drugo. Oni kaže, dobro, zvaćemo se na razgovor. Nikad me nisu pozvali na razgovor. Tako da ja nisam, moj najduži boravak u inostranstvu bio 7 dana u Americi. Kada sam otišao i držao sam predavanje, imao sam to zadovoljstvo i čast da sam održao nekako predavanja na University of Chicago i na Northwestern univerzitetu takođe u Chicago. Onda sam držao u Solunu, držao sam na Hochschule für Musik. Tako da kažem, u sve te muke ja sam uspeo tu i tamo da se probijem i neka moja istina da izađe i sa tim što sam publikovao u inostranstvu i tako dalje i tako dalje. Ali smatram, u stvari imao sam puno sreće, jer sam živio u vremenu već interneta i te razmene, slobodne razmene podataka. Tako da sam mogao da koristim tekovine inostrane nauke bez da putujem po inostranstvu. Ja jedino nisam odlično naučio engleski, nego se njime služim, s pomoć rečnika i tako dalje. Sam učio ruski jezik u školi i tako. Međutim, to jeste hendikep jedan, ali to me nije sprečilo ništa da održim predavanje na engleskom. I sam ja u tremu, pozove me Phil Bollman da održim predavanje u Chicagu za studente na engleskom jeziku. I onda ja spremio nekoliko komada, a on kaže, ne bi mi to, mi bi, i onda bi dao neku temu. Ja nisam ni ono, naravno, ja nemam tajni kad je naša muzika u pitanju, kao mogli bi o instrumentalnoj muzici u Srbiji. Ja kažem, važi. Kad je predavanje? Sutra. I ja sutra. Ja kažem, izvinite, moj engleski je baš tako elementaran, ali ja ću se ipak potruditi da vam prenesem nešto toga što ja znam. I onda pogledam dva Indusa, dva, tri iz Afrike, dva iz Bosne, i vamo namo, i odjednom ja budem rasterećen glede mog engleskog jezika i toga, i onda ja štap i kanap. Ja njima lepo se objasnim, bude zadovoljan i Phil, budu zadovoljni i oni, posle održim još jedno predavanje i tako. Tako da kažem, to je to. Važno je imati želju. A kad imaš želju da nešto saopštiš, onda ljudi ne paze ni na to da li si pravilno nešto izgovorio, da li si u nekom pravo vreme iskoristio u tom svom govoru, nego prate suštinu. A ja mislim da to, da ja tu nisam nikada fulao. Profesore, svaka ptica svojim glasom peva? To je zanimljivo, to je izdanje, to je taj heritage Bojane Markov, Bojane Nikolić i Tiosa Vaninovića,
ovaj, njegove. Oni sam se njih zamolio da oni budu izdavači. A što se tiče para s kojim je to finansirano, ja sam pare pozajmio. Meni, moj prijatelj Dušan Mihalek, s glavom i bradom, kad sam rekao da ja nemam para da objavim knjigu, a da ne mogu da čekam da se neko smiluje, niti da ja nekoga sada, ja ne mogu da se bavim marketingom. Ja sam čovek koji rađa decu, ali ih baca levo desno, ja nemam vremena ni da ljuljam, ni da dojim. Jer sledeće dete je spremno da izađe. Tako da kažem, ja sam na Face stavio kako je šteta što mi knjiga neće izaći, nemam para, on kaže, ja uvek toliko od penzije mogu da ti pozajmim i pozajmi on meni i ja mu vraćao 2 godine taj dug, no, hvala Bogu, vratio sam to i o svom ruhu i svom kruhu ja objavim moju najbolju knjigu. Nažalost, za tu knjigu nisam mnogo zainteresovan, ja sam gledao da napravim neki balans između nauke u njoj i onoga što bi bila njena upotrebna vrednost, a to je da naši klinci u Srbiji, a jako popularno to pevanje, da ne pevaju više 2-3 pesme, nego da pevaju puno više pesama, jer sam knjigu stavio i CD s jednim malim arhivom od 215 originalnih pesama. 90% tih ljudi koji su snimljeni na tom CD-u su umrli. Znači, to su sve raritetni snimci. Ja sam sad očekivao, ne da se obogatim, kakvi da se obogatim, nego da ta, prosto da plane ta knjiga. Ja od 1000 primjeraka koje sam štampao, rekao sam, nemoj 1000, puno je 1000. Ja mislim da imaš jedno 700 knjiga, a od onih 300 sam možda 50 prodao, 250 poklonio. Tako da kažem, neće, ljudi obrnu, pa gledaju, pa ovo namo, pa i mnogo 1000 dinara da daju za takvu knjigu. I ostave i idu dalje. I onda pevaju Zaspo Janko i tako dalje. Pevaju one 2-3 pesme koje pevaju proteklih 10 godina. Znate kako, kad neko neće da mu pomogneš, zašto bi se ja i trudio? Ja sam osetio potrebu da to napravim. Ja sam to napravio. I to je meni u stvari bilo najvažnije. I danas, ja kad neko mene pita što ti to radiš, ja kažem, to sve radim da učinim sebi čapraz divan. Da ja sebe rasteretim, da izbacim još nešto, jer ja sam svestan jedne stvari, a ta stvar je, može crkva da padne, pa će ponovo da izgrade, po nekim planovima, po nekim fotografijama. A čovjek kad umre, on sa sobom ponese sve što zna. Sva svoja znanja, on može da napiše 50 knjiga. Ne vredi. Nije još uvek sve rekao što je znao i što je trebalo da kaže. Znači, ostalo je mnogo toga nerečeno. Tako da ja težim da što više toga u tim mojim knjigama i svemu tome što radim, da dam nekome kome treba. A kome ne treba, po njegovo mesto nije kod mene, neko on traži svoje mesto na nekim, u nekim drugim oblastima, neka čita Mir iz kiše na Balkanu, neka radi ovo, neka radi ono. Ali ta knjiga je naše blago. Pa hvala vam komplimentu. Ja je, to jeste zaista moja najbolja knjiga. Ja sam se tu bavio, kažem, ideja je bila, svaka ptica svojim glasom peva, neko bi pomislio da ja tu idem na to da svaki čovek, svaka grupacija ima svoj način tog muzičkog izražavanja, ali moja ideja je bila sasvim obrnuta. A to je, ja sam tragao za univerzalnostima, ja sam u stvari došao do zaključka o neverovatnim istovetnostima između, na primjer, muzike ovih prostora i muzike nekih tamo dalekih prostora koje su hiljadama kilometra daleko odavde. I mi ne smemo da zaboravimo jednu stvar, a to da je muzika društveno determinisana i da je razvoj društva iznedrio određene oblike muziciranja, pa bili oni kod nas ili bili na nekom drugom mestu. I što bi moj veliki prijatelj Krstivoje Subotić, seljak i muzičar iz Valjevske Mionice, rekao, čovjek je čovjeku korijen. Posmatrajući ljude ne po horizontali, nego po vertikali, čoveka koji izlazi iz drugog čoveka, jer u to u stvari jeste pravi razvoj i ljudskog roda i čovječanstva uopšte. Pomenuo si nam Krstivoja. Tako je. Pamtimo ga svi po lepome. Tako je. Kad sam upoznao Krstivoja, ja sam postao svestan jedne stvari, a ta je da je tradicija kolektivna tvorevina, ali da se ona ipak najbolje izražava kroz pojedince.
Jer gdje god sam išao u Valjevskom kraju, ja dođem i tražim, svi sviraju. A nemoj mene, ajde kod Krstivoja. Nemoj mene, ajde kod Krstivoja. I ajde kod Krstivoja. I zaista, ako su oni znali 2, 3, 5 kola, on je znao 55. Nije 55, 155. On je znao sve. Ja sam napisao knjigu, ja mislim da je to možda moja najbolja knjiga koju sam ja ikada napisao. Zašto? Zato što je ona dokumentarna i u stvari to je knjiga kao da je napisao sam Krstivoja. Ona je meni u stvari jako zanimljiva. Prvo poglavlje je Krstivoje o... Pa o vilama, po raskršima, pa o ovim nekim đavolu, pa o zmiju. On kaže zmiju, on kaže da je zmija jedno divno stvorenje. I da je ono stvori jedno dobro. Zašto dobro? Zato što zmija ide kroz travu i prolazeći kroz travu skuplja sav otrov iz trave na sebe. I zato životinje koje jedu tu travu ne oboljevaju. Ali ona skupi taj otrov u sebi. I onda kad ujede, zato je njen ujed otrovan, ali nije i trava kroz koju je ona prošla. Mislim, to je njegovo jedno tumačenje koje je fantastično. To ne samo to. Čovjek je znao sve o muzici, čovjek je znao sve o svemu. Tako da kažem, to je meni bilo, kada sam, rekao sam, što ne staviš od ova knjiga da je posvećena Krstivoju, ja kažem, kako može bude posvećena Krstivoju? Pa nju je napisao Krstivoj. Samo što sam ja potpisao, a imam tamo jedan, možda nekome bud malo i zasmeta, jedan citat sa Napoleonovog groba koji kaže unutra prah, a ime svuda okolo. To je zaista bio i Krstivoj. To je zaista bio i Krstivoj koji je bio jedan potpuno vanserijski čovjek. Mnogo mi nedostaje. Puno godina ima, evo, ja sam... Imao 50, sad skoro 70, znači skoro 20 godina. Sad će biti sljedeće godine 20 godina kako je on otišao, a stvarno mi nedostaje. To je tako, znate, ono, prijatelje čovjek ne može da bira. Oni prosto sami se pojave. Dimitrije, šta ne znamo o Dimitriju? Moj ljubavni život. Šalim se. Moj ljubavni život je jedna ovako čudna stvar. Zašto? Ja kažem, ja to uvijek pričam, pa kažem, ti se ženio 3 puta, pa ne znam, devojke, pa ovo namo. Ja kažem, znate šta? To je vrlo ovako komplikovano za objašnjenje. Ja sam neke stvari u životu držao pod kontrolom, a neke nisam. Taj moj privatni život ja nisam držao pod kontrolom. Prosto gdje me baci oluja, na kojem me hridinu nasuče, ja se tu nasučem. Pa onda jedno vreme vidim rane, krpim taj moj čamac, brod koji je pukao, pa onda uletim pa u novi brak i tako dalje. Ali, hvala Bogu, Bog me je darovao sa 2 zlatne dece. Ja kažem, ne znam čime sam to zaslužio, moj Bojan i moja Tijana, ali ja sam, to uvijek kažem, najveći dar koji sam ja mogao da dobijem u životu, to je kada sam postao tata. Jer ja sam, smatram da je ništa u životu što sam uradio ne bi imalo nikakvog smisla da nemam njih. Tako da oni meni ispunjavaju svaki trenutak. Koliko god ja se bavim sobom. Znate, posao koji se čovjek radi, kakav ovaj posao, zahteva jedan egoizam svojevrsni. Znate, da se čovjek zatvori i da se bavi sobom. Ja sam stalno zatvoren u neki svoj svet. Ja sam pisao prošle godine roman. 21 dan sam pisao roman. Ja nisam bio kod kuće, a bio sam kod kuće. Posle 21 dan ja se osvrnem oko sebe, pogledam i osjećam se kao da sam se vratio s nekog dugačkog puta. Da sam bio ko zna gde. To je takav jedan, što reče jedan Nobelovac, nije baš neko poređenje, ali da ne bude neumesno. Ali kaže, kada je govor držao, on kaže, hvala mojoj ženi. Što se zgledali. A on kaže, samo ona zna koliko puta sam s njom bio, a nisam bio s njom. Koliko puta sam sa njom ručao, a ko zna gde sam bio u tom trenutku. Jer čovjek ne može, prosto ne može iz svoje kože. Ne može iz svoje kože. Ako se bavi tako nekim stvarima, kažem, mora da zadrži tu taj jedan svoj svet u kome se to sve krčka. To vam je kao ekspres lonac jedan iz koga kad otvorite taj ventil, izađe taj neki i onda neće ništa se skuva u njemu. Inače, evo sad sam pomenuo, to je jedna od mojih velikih ljubavi, kuvanje. Ja obožavam da kuvam. Tako da kažem, uopšte,
U tome sam pronašao nešto što je kreativnost. Što je kreativnost i to meni ispunjava onako 1000%. Na kraju krajeva treba reći ovo. Ništa u životu ne treba raditi sa pola snage. Sve treba raditi punim srcem, punom snagom i uspeh neće izostati. Da li će sredina na to odgovoriti pozitivno ili ne, to je drugi par rukava. Ali to na kraju krajeva nije ni važno, važno je lično zadovoljstvo. Da čovjek oseti lično zadovoljstvo kad nešto radi, ništa gore kad nešto radi zbog nekoga, pa koliko god da taj odgovori pozitivno, ti nemaš tu vrstu ispunjenosti kao kad ti to uradiš. Veliki De Montaigne je rekao da osnovna greška u vaspitanju dece je ta što mi često nagradimo dete kad napravi majmuna od sebe, a ne nagradimo ga kad osvoji neko znanje. A dete je najzadovoljnije kad osvoji znanje. A čovjek je ništa drugo nego veliko dete. Prema tome, kad osvoji znanje, to što smo mi danas zaboravili, naša deca s mobilnim telefonima su ušla u jednu petlju da oni više nemaju tu vrstu osvajanja znanja i to je jako opasno. Jako opasno, ja prosto ne znam kako će iz toga da se, da se iz toga izađe, ali to je u stvari suština. Znači, mora čovek da radi nešto, da radi na sebi. To je u stvari najvažnije. Koliko je meni poznato, ti mnogo radiš na sebi i negde, evo sad me interesuje, odakle ideje tebi za sve te kreativne poslove koje smišljaš, koje izlaze iz tvog lonca? Ono što je jako važno kad čovjek nešto radi, to je da bude stalno u tome. To je da bude stalno u tome. Ja sam čitao nedavnu priču o raznim piscima, na primjer Balzaku. Balzak kad je pisao svoje romane, on je znao da kuću udesi sobe, kao sobe u romanu. On je čak svoje ukućane nehotice nazivao imenima likova iz svojih romana. Što znači koliko čovek uđe prosto u to, ne može da se od toga, da se reši od toga. Tako da kažem, to morate bude sastavni deo života. Ja, me je pitala jedna koleginica, kaže, šta ti jedeš? Ja kažem, što? Otkud ti padaju te ideje na pamet? Ja kažem, a ujutru kad ustanem, mislim na etno muzikologiju. Čitav dan, mislim na etno muzikologiju. Uveče, idem u krevet, mislim na etno muzikologiju. Često i sanjam to što, i tako. Ujutru kad se probudim, mislim na etno muzikologiju i tako. Ja, i što je vrlo važno, to je to. Najveći strah jednog stvaraoca je strah od belog papira. Šta to znači? Da će početi da piše knjigu, da će da postati da piše neki rad i tako dalje, a da neće znati šta. Međutim, ja taj strah uopšte nemam. Ja nemam strah od belog papira jer ja nemam taj postupak. Kod mene je početak pisanja na knjizi samo kombinacija elemenata koje sam ja već do tada sakupio, razmišljajući o tome. I tu napravim neku puzzle, znači neki puzzle, napravim od toga i meni je samo to, da tu sliku iskompletiram s nekim elementima, da to povežem, da bude suvislo, da bude lepo i tako dalje i tako dalje. Tako da kažem to. A što tiče ideja, zaista ne znam, ali ja zaista tih ideja imam stvarno sijaset. To meni stalno pada nešto na pamet. I tako ljudi se, ne znam, šta je u stvari važno? Važno je sačuvati dete u sebi. I kad moja čerka Tijana mene pita, tata, kad ću ja se ozbiljiš? Ja kažem, nikad. A ona kaže, uf, kao ljute. A u stvari ona voli što ima neozbiljnog tatu. Jer neozbiljnost moja u stvari pokazuje jedan onako dosta fleksibilan odnos prema životu. A odnos prema životu mora bude fleksibilan. Jer je, naravno, ta fleksibilnost uopšte ne znači da je to, pođeš tamo, završiš tamo. Ne. To je samo u realizaciji. Skelet mora da bude čvrst, jak i tako dalje. Mi su često znali da neke kolege da moj jedan odnos prema nauci i tako dalje smatraju površnim. I on govori, pusti njega, on se samo zavitlava, on samo priča viceve i tako dalje i tako dalje. Pa se onda zapanje. Kad pročita neku knjigu, pa ne zna, nema komentara. Pa onda nešto drugo opet pogleda, pa opet nema komentara i tako dalje i tako dalje. Ja kažem, pa to je u stvari pravi odnos. To je taj jedan fleksibilan, jedan opušten, jedan odnos. To je u stvari pravi odnos
prema svemu što čovjek treba da radi. Jer kad ga stane, bude čvrsto, ma, bit će ovako, bit će, neće biti ovako. To mora da bude elastično. Mora sve da bude tako. To je ono što zovu nepodnošljivom lepotom postojanja. Dimitrije, kad se osvrneš sada na sve to što si odradio, sve što si postigao, na sve te dane provedene na fakultetu, koliko si zadovoljan time što si uradio ili imaš možda sebi da kažeš, pa Dimitrije, mogao si i bolje? Ja sam svaki čas držao kao da mi je poslednji. Možda sam nekada bio indisponiran, pa nisam dao maksimum sebe. Ali sam se stvarno trudio da budem potpuno nadahnut u tim časovima koje sam držao. Šta sam ja dobio kao, da li je to seme koje sam ja posejao, da li je ono niklo i da li od njega nešto biti, to stvarno ne zavisi od mene. Neko je rekao da za 40 godina neće grada na fakultetu, ako jedan bude nastavljač njegov, a da je otprilike njegovog kalibra, da on nije džabe primao platu. I ja to isto mislim. I šta sad ja razmišljam u posljednje vreme? Ja imam veliki arhiv, za koga niko nije zainteresovan u principu. To je taj arhiv koji sam je skupljao u stotinama sela. Šta sam ja rešio? Ja sam rešio da arhiv vratim na teren. U kom smislu? Ja imam neku divnu decu, pa ću deo arhiva vezan za Užice, Užički kraj, da dam moje Užičanki. Pa ću deo arhiva da dam u Podrinje, pa ću deo arhiva da dam u Niški kraj. Naravno, zadržat ću ja onaj backup, onaj glavni, ali zar on ne treba da se vrati tamo odakle je i pošao? I na kraju krajeva, ja nisam od toga ništa izmislio, ja sam samo imao privilegiju da u nekom trenutku budem na pravo mesto, u pravo vreme, na pravo mesto, imao privilegiju da ja dođem do tako nečega. I ja to smatram privilegijom, naravno. Tako da kažem, eto to sam prosto mislio. Mislim svukom zadužbinom, pa Zositevom zadužbinom, pa tako dalje. Ma ne, to su sve, tako da kažem, i čudne neke stvari, gde su ljudi kao i zainteresovani, nisu zainteresovani. Ja sam mislio da napravim ideju, da realizujem neki, kažem, kao institut gde bi bio taj arhiv i svi ostali arhivi u okviru nekog velikog kataloga, na primjer, srpskog pevanja itd. Međutim, ja sam dva puta konkurisao s nekim mojim prijateljima na konkursima, međunarodni konkursi, i oba puta smo bili izuzetno negativno ocenjeni. Mi smo tražili novac da pravimo arhiv srpskog pevanja, da bi svaka pesma bila obrađena po 15 kriterijuma. Svaka pesma po prvom stihu, po pevaču, po selu itd. Da bi to bila jedna bogata... Zar to nije blago Srbije? Pa to imaju sve zemlje u okruženju, osim nas. A onda mi konkurišemo, inostrani recenzenti, ocene od 1 do 5. Od 5 recenzenata dobijem 2 dvojke i 3 jedinice. Koji ocene to tako. Tako da kažem, i sasvim mi je jasno zašto. Mi nismo tu da obrađujemo. Mi smo tu da nas oni obrađuju. I da nam oni govore kako treba. Mi smo tu da njima dajemo voće, a da oni nama posle toga prodaju za skupe pare sok od tog voća. Mi nismo pozvani da pravimo taj sok, niti bilo šta što je proizvod nekog višeg kvaliteta. Ja se s tim naravno ne slažem. Ja uvek kažem, crta brajko, stani pa da vidimo komopanci, komobojci. Međutim, niko od njih ne sme da stane na tu crtu. Oni u sebi uvek uzimaju jednu tu ulogu velikog brata. Jer veliki brat ti uvek govori šta treba i kako šta ne treba. Ja se s tim ne slažem, naravno. Jer ono što sam ja uradio, ja ne moram ništa da kažem. Brajko, pročitaj moju knjigu, ako ne znaš srpski, kupi Balkan Refrain u Scarecrow edici, pa pročitaj šta kaže tamo na engleskom jeziku, pa možemo da razgovaramo o svemu tome što tebe bi interesuje. Priče nikad kraja, naravno. Nadam se sa mnom. Evo za kraj ovog prvog našeg razgovora i susreta i druženja, Dimitrije, tvoja poruka?
A moja poruka, treba se baviti ono gde nema promašaja, to je tradicija, to je tradicionalna kultura, ali treba težiti, ništa ne raditi nazor, nego sve to raditi ako osjećate zadovoljstvo. A osjećate se često zadovoljstvo kada vidite uspeh od toga što ste uradili. Znači, tako da kažem, to je jedan zatvoren krug, ali to je nešto što ne može, gde uspeh ne može da izostane. Jer naša tradicija je nevjerovatno bogata. Mi imamo na malom terenu obilje svega u ovoj Srbiji. Obilje. Znači, to nemaju, mnoge države to mogu da zamisle samo. Dok jedna Rumunija ili Makedonija ili neka treća zemlja imaju jedan tip trubaštva, orkestara limenih, mi u maloj Srbiji imamo tri stila trubaštva. To nema ni Meksiko, to nema niko na ovom svetu. Mi na tako malom terenu imamo tri stila trubaštva. Jedan je pravi koji vuče kao koren iz Evrope, to je ta Užice, drugi je Vlaški ovaj i treći je Južna Srbija. Zurle kroz trube. Pa to nema nigde. Evo ga šlagvort za sledeću emisiju. Trube, trubaštvo u Srbiji. Može, može. Dragi gledaoci, ovo je bio doktor profesor Dimitrije Golemović Diško. Sjajan profesor. Verujem da i vi tako mislite. Vidimo se mi u narednoj epizodi. Svako dobro, lep dan vam želim i sreću.